Idemo mi sada u Atinu. Zato što već drugu godinu za redom United Media je pozvana od strane Međunarodne akademije za televizijsku nauku i umetnost da učestvuje u žiriranju za jednu od kategorija Međunarodne nagrade Emmy. E sada, prošle godine to žiriranje je održano u Dubrovniku, a ove godine sve se dešava u Atini i tamo u Atini je naš Danilo Mašović. Sve čekam da ga vidim, zato što ovdje mi piše, Danilo, da si ti na crvenom tepihu. Pa najprej mi reci, jesi li? Jesam, bit ću uskoro, draga Majo. Za nekih 5 minuta i zvanično počinje gala svečanost povodom žiriranja ove godine u Atini, koje su organizovali United Media, United Grupa i Televizija Nova za kategoriju najbolja glumica. Ali prvo pogledaj gde se nalazim. Građevina u kojoj se nalazim i gde se održava večeras gala proslava je Zepion, sagrađena 1888. godine i to za potrebe letnjih olimpijskih igara koje su se ovde prvi put održale 1896. Tačnije, mačevanje je bilo upravo u ovoj građevini. 10 godina kasnije, 1906. ovo je bilo i olimpijsko selo, verovala ili ne. Ceo ovaj kompleks prostire se na 80.000 metara kvadratnih i ovde će večeras biti velika gala svečanost. Kao što rekoh, završeno je žiriranje, 12 članova žirija iz sveta filma, televizije, producenti, reditelji cele jugoistočne Evrope bili su danas u Grčkoj, tačnije u Atini, u organizaciji Nove, United Media, United Grupe i žirirali. Jedna od njih je i nagrađivana hrvatska glumica Zrinka Cvitešić. Da podsjetim samo, na 53. Pulskom festivalu nagradu za najbolju žensku ulogu je dobila zbog uloge u filmu Što je muškarac bez brkova. Na 16. festivalu u Berlinu proglašena je i za zvezdu u usponu. I pitali smo je kako je bilo sada, da li je razmišljala o tome zapravo kako nekada i nju neki žiri ocenjuje, kao što je ona to danas činila. Ne znam baš koliko nas uđe u ovaj posao sa nekakvim ciljem nagrada i ne znam, kavera i ne znam čega. I uđeš iz neke potrebe da kanaliziraš zapravo to što imaš u sebi prema van, barem u mom slučaju. Tako da ovo sve što dođe je prekrasno, predivno, pogotovo kad je od struke, je posebna čast, ali ne radiš zbog toga ovaj posao. I evo nas, kao što smo ti i obećali, na crvenom tepihu u 8 časova, tačno po grčkom vremenu. Kod nas je trenutno 4 minuta do 8 počinje i velika gala svečanosti. Verovala ili ne, ovim crvenim tepihom uskoro će prošetati i glumica koju smo gledali u Skyfallu, filmu o Jamesu Bondu, grčka glumica Tonja, sad moram da pročitam, Majo, Sotiropoulou. I danas smo bili u prilici da razgovaramo i sa njom i zaista nam je jasno zbog čega oduzima dah. Ona je takođe bila jedna od 12 članica žirije. Pogledajte šta je rekla za televiziju Nova. It wasn't the easiest job. Nije baš najlakši posao, jer uvek moram da razmišljam o tome da su to i moje kolege i nadam se da sam imala blaži pristup onome što mi se manje dopalo. Mi smo ljudi, imamo stav, ali u isto vreme treba da budemo ljubazni jedni prema drugima. Prelepo je iskustvo i drago mi je što sam odabrana. Uradila bih sve isto ponovo. Uvek sam gledala dodelu Emmy nagrada i prelepo je biti deo toga sada. I toliko od nas za sada. Čekaju nas i drugi regionalni centri. Detaljan izveštaj, Majo, sutra i u našem jutarnjem programu. Kao što vidiš, već je gužva na crvenom tepihu. Da, vidim da se ljudi okupljaju, vidim takođe i da u Atini i dalje pada kiša, to mi je potpuno neverovatno, ali dobro, ti uživaj u gali, lep si nam, lepo se provedi, pa se čujemo onda ponovo i sutra. Hvala ti puno, Danilo, bio je naš Danilo Mašović, direktno sa crvenog tepiha iz Atine.